Zdravo Marko, kraj šeste sezone, ti u novoj ulozi. E sada moraš da mi kažeš, je li ti to bolje leglo ili ti nedostaje da budeš znaš da ne znam da odgovorim na to pitanje. U određenim trenucima sam pomišljao da mi je lakše kao učesnik, u određenim trenucima kao voditelju. Sad pojma nemam, iskreno ti kažem. U određenim trenucima gde kao voditelj ne mogu da iznesem svoje mišljenje do kraja i da uđem s njima u raspravu, da kažem, video sam tamo na streamu da si lagao ili negde, tu mi teže pada kao voditelju. Ali kao učesniku mi to nije teško padalo. Tako da to su možda neki momenti jedino, ali mi je dosta lakše zato što idem svoje kući, odmaram, ne spavam u prostoriji sa 50 ljudi, tako da mi je u tom delu lakše. Svake sezone imamo sve neke žešće odnose koje si ti zaista osuđivao dok si bio reality igrač. Da. Sad, šta je ova sezona? Šta ti je onako ostavilo utisak u ovoj sezoni? I malo pre sam rekao, a to je da pamtim lepe stvari. I najjači utisak i nekome koji je socijalni radnik će zauvek ostati spajanje oca i sina u zadruzi, tako da svako ko kaže da se takve lepe stvari možda ne dešavaju, laže. Svakako lep utisak je i moj najveći utisak je u stvari to. Nakon toga dešavale su se razne stvari, desile su se prevare, desile su se ne znam više šta se nije desilo u zadruzi, ali nekako biram da pamtim najlepše stvari. A koga ćeš pamtiti po najlepšim stvarima? Jesi voditelj sada, ali ko je možda ostavio nekog pozitivan utisak? Jel ima takve osobe trenutno u zadruzi? Ima, ali ne mogu baš svoj lični stav da iznosim dosta puta. Kada se sve bude završilo, da ne bi bilo da negde prejudiciramo ili da kažem nešto što bi ovako ili onako, svakako da imam nekog koji je moj favorit, ali niko od onih koji su ponuđeni, o kojima se licitira, ali to ću vam reći sutra u stvari, ko je moj favorit. Evo mogu da kažem ženska osoba, ali nećete pogoditi svakako ko je, zato što niko od svih onih navedenih koje sad navode sa podrškama i svega ostalom, neko ko je meni priredio da ja posmatram, da ja jurim po streamovima, posmatram da se smejem, da mi bude zabavno, tako da, ponavljam, neću reći imena, ne mogu ni da kažem ime koje je meni favorit, ali negde imam osjećaj da ta osoba neće svakako ni pobediti, tako da ne bi to bilo ni previše, ali dosta za sada. A zanima me, hoće li iko od njih pametno uložiti kao ti, kupiti sebi stan, opremiti ili misliš da će da ga bace po splavovima i po izlascima? Pa ja se nadam da hoće. Ja se nadam da hoće. Ko tačno? Počeo sam da verujem u lepe stvari. Od kad si voditelj, veruješ u lepe stvari. Da, totalno prosvetljenje sam doživio, šalim se. Nadam se da hoće, a žao mi je što neće. Eto, to je odgovor. To je odgovor. Možda je zbog toga i gomila nekih ljudi koji su bili prošli i dešavali se negde usmerena sa hejtom na mene, zato što svojim učešćima i svojim radom nisu uspeli da obezbede sebi sve ono što sam ja uspeo u životu, ali šta da im radim, nisam im ja kriv, svako o sebi govori. Tako da, popriličan broj ljudi je koji, jao šta je, tako da, ali uživam u tome.